Dobro večer svima. Ja sam Kristijan Spariosu, regionalni lider za Skyway Srbiju. I zahvaljujem se što ste eto odvojili vrijeme da prisustujete još jednom webinaru koji ću vam održati. Skyworld Community, jedan stvarno jedinstveni projekat koji je krenuo pre nekoliko godina i od strane jednog čovjeka sa jednim velikim ciljem. A to je da bukvalno promeni kompletnu situaciju po pitanju saobraćaja i reši velike probleme što se tiče njega. Eto, imamo prošle nedelje jednu fantastičnu objavu sa renomiranog portala CNN Business, gde je objavljena reportaža koju su oni uradili u inovacijskom centru u Šarži u Emiratima. Jedan jako lep i odličan prikaz da ovaj projekat i ova naša kompanija stvarno idu jednim veoma pozitivnim pravcem sa stvarno iskrenom željom, znači, da se život ljudi učini bolje. Zašto je, znači, uopšte bilo potrebno za pokretanje ovako jedinstvenog i fantastičnog projekta? Iz jednostavnog razloga da se reše, znači, ti problemi u saobraćaju današnjeg čovečanstva, i to je bio, da kažem, najveći motiv i cilj gospodina Junickog da uopšte krene sa ovakvom jednom idejom i kompanijom. Jedan od velikih problema jeste zagušenje saobraćaja u velikim metropolama, i kao što se može videti, znači, situacija je veoma slična kako i u zapadnom, tako i u istočnom svetu. Isto tako, jedan jako veliki problem jeste da vozila sa unutrašnjim sagorevanjem oslobađaju ogromnu količinu štetnih gasova koji veoma nepovoljno utiču kako na život ljudi, tako i na život životinja. S obzirom da je Skyway apsolutno zelen, i njegov moto je gradi Skyway i spasi planetu, oni za pokretanje svojih vozila neće koristiti fosilna goriva, već obnovljive izvore i naravno struju. I po meni možda jedan od najvećih činilaca i problema u saobraćaju današnjeg čovečanstva, to su saobraćajne nesreće. Iako se tehnologija bukvalno sada razvije iz dana u dan, i dalje nepotrebno gubimo ljudske živote u različitim situacijama u saobraćaju, što možemo videti bukvalno svakog dana. Tako da uz pomoć ove tehnologije takve situacije i takve dešavanja će se svesti na najmanju moguću meru. Ja uvek volim da kažem, kriptovalute su za mene budućnost plaćanja u modernoj ekonomiji. Isto tako, Skyway je apsolutno budućnost prevoza čovečanstva. Zašto je to tako? Jednostavno zato što ova tehnologija donosi jednu veliku revoluciju u transportnoj industriji. Transport koji je veoma otporan na različite vremenske uslove, znači, da li su to kolabiranja i amplitude, temperaturne amplitude, zatim jaki vetrovi, nanosi snega, poplave, zemljotresi. Za razliku od nama poznatih načina prevoza, ova tehnologija je daleko otpornija na takve utice. Ono što je meni bilo veoma interesantno u početku i većini ljudi koji su ispratili ovaj projekat, jeste da je ova tehnologija podignuta na jedan viši nivo. Kako Junicki to voli da kaže, ovo je kur tehnologija, odnosno pruge na stubojima. To je jako važno zato što, za razliku od nama poznatih autoputeva i klasične železnice, kada je prostor, odnosno zemljište ispod takvih tipova prevoza zarobljeno betonom ili asfaltom, na ovaj način i korišćenjem Skyway tehnologije
prostor ispod ovakvog načina prevoza ostaje slobodan. Da li će se on koristiti za obradive površine ili će se ostati u jednom prirodnom obliku, to je znači pitanje drugi stvari. Ali u ovom korišćenju ovog načina prevoza ta opcija ostaje otvorena. Takođe, ono što je jako bitno i što ulazi u rešavanje ona tri velika problema, jeste da je bezbednost putnika na ovaj način, znači ljudi koji se prevoze ovim vozilima, daleko veća, jer ova vozila ne mogu da dođu u kontakt sa nama poznatim načinima prevoza, u kontakt niti međusobno. I ono što je isto veoma bitno jeste da je prevoz ovim vozilima veoma udoban, a usto i veoma brz, jer ova vozila postižu jako velike brzine uz mali utrošak energije. Kao što sam već rekao, sve je krenulo iz glave jednog čoveka, gospodin Anatolij Onitski, poznati ruski naučnik, pronalazač, čovek koji je radio u ruskom svemirskom programu i nekoliko svojih patenata već primenio tamo, koje je isto iskoristio i u Skyway tehnologiji, je pokrenuo ovaj projekat i ovu kompaniju u početku sa jednom malom grupom svojih najbližih saradnika, a sada kompanija broji preko 1000 visoko kvalifikovanih stručnjaka iz različitih oblasti. Ova kompanija se i dalje razvija i ovakvi stručnjaci su i dalje potrebni našoj kompaniji, tako da ona je otvorena za saradnju i ljudi koji su iz različitih profila, od recimo grafičkih dizajnera, mašinskih i transportnih inženjera, su veoma dobrodošli i mogu aplicirati za posao u radu naše kompanije. Ova kompanija je dobila gomilu različitih priznanja i sertifikata do sada na različitim velikim sajmovima i eventima. Nama najznačajniji naravno je priznanje za najinovativniji ekološki projekat u transportnoj industriji. Takođe, veoma se vodi računa o zaštiti naših patenata, u prvom redu Kina i Japan, jer kao što znate, ljudi iz ovih zemalja vole da neku dobru ideju, neki dobar patent ili tehnologiju da iskopiraju. Prema rečima gospodina Unickog, oni možda mogu fizički da iskopiraju neko vozilo, ali ne mogu kompletno ovu tehnologiju, jer jednostavno sve to je zaštićeno. I možda i još bitnija stvar jeste da on ovo proučava, testira i prilagođava, znači, korišćenju ljudima već 40 godina unazad. Nama naravno najbitniji je sertifikat ISO 9001, koji je veoma bitan iz tog razloga što je njime omogućeno da ljudi apsolutno bezbedno mogu da se prevoze ovim vozilima, i to je jako bitno za buduće primenjivanje naših vozila u svim projektima koji će se raditi od strane naše kompanije. Tako da kada smo prvi put bili na Ekofestu Marina Gorka u Ekotehnoparku, samo smo sedeli u vozilima, dok naredne godine, kada je već ovaj sertifikat bio donet, imali smo priliku i da se provozamo svim tada postojećim vozilima na nekoliko gotovih šina. Tako da to smo radili te godine i naredne dve takođe. Nadamo se da ćemo i ove godine isto imati tu priliku. Sada upravo čekamo i da kompanija objavi vest, znači, gde će se održavati Ekofest ove godine, da li u Ekoparku Marina Gorka ili inovacijskom centru u Šarži. Kao što sam rekao, kompanija se bukvalno konstantno razvija i pored ove situacije koja vlada svetom. U početku je krenula sa jednom ovakvom halom koja je proizvodila neki 10 do 15 vozila mesečno. Sada postoji tri ovakvih hala, s obzirom da je kompanija ušla u serijsku proizvodnju.
i apsolutno je znači spremna za sve potrebe budućih projekata. Tako da se sada hale opremaju sa najmodernijom opremom firmi kao što su Haas, Beaver ili Okuma, znači za obradu drveta i metala. Tako da je kompanija apsolutno spremna za sve buduće izazove koje slede. Eko Technopark u Marina Gorka je stvarno jedan izuzetno lep, zanimljiv demonstracioni park. On je jako bitan za kompaniju i daje joj jednu posebnu sigurnost. Takođe omogućava da se sva vozila koja se patentiraju od strane naše kompanije, da se uspešno testiraju i standardizuju na ovim trasama koje postoje u Ekotehnoparku. Sada imamo, možemo se pohvaliti sa čak 6 gotovih trasa u Ekotehnoparku, od kojih su 5 znači, za testiranje vozila za gradski prevoz, a jedna trasa je za Unicont vozila, vozila koja prenose brodske kontejnere od 20 do 50 tona. Takođe, Ekotehnopark je bitan i sa druge strane da što se tiče sklapanja velikih ugovora, jednostavno ugovori se ne mogu sklapati preko slika ili videa, već jednostavno ljudi koji su predstavnici država, gradova, moraju se lično uveriti u funkcionalnost i bezbednost ove tehnologije i najbolji način za to je naravno ovakav jedan demonstracioni park koji je stvarno pružio gostoprimstvo velikom broju ljudi iz znači, različitih i ljudi delegacije iz različitih država, znači od različitih gradonačelnika do poznatih ličnosti. Prisustvovanje jednom ovakvom parku je stvarno jedan poseban doživljaj za svakog, bio on već deo ovog projekta ili ne, jer svašta se može za jedno kratko vreme videti i naučiti i to je stvarno jedno posebno iskustvo koje pruža ekopark i evo ovo je jedna po meni od najlepših slika koje smo napravili tamo gde se mogu videti znači ova sva vozila koje su da kažem trenutni trenutna ponuda naše kompanije. Srce svakog od ovih vozila jesu ovi točkovi elektromotori u isto vreme. Ovo je patent koji je već gospodin Nitski koristio u rover vozila za svemirska istraživanja. Njihova struktura je relativno jednostavna, znači sastoje se iz tri dela, imamo deo koji naleže na prugu, zatim motor i kočnicu i to je veoma bitno jer na ovaj način se ne gubi previše energije. Takođe, što se tiče i samih pruga, one nisu nešto preterano komplikovane. Imamo znači, čeličnu glavu, telo ispunjeno betonom i gumom. Unutra se nalaze čelične sajle koje daju čvrstinu i elastičnost. I dole imamo znači, kablove za širokopojasni internet i napajanje struja. I što se tiče znači, same kompanije, ona je izjavila da bez problema neki 50 godina, bez ikakvih nekih većih opravki, znači, one mogu da funkcionišu. Jedan od posljednjih patenata gospodina Nitskog jesu ove tanke fleksibilne pruge koje se sastoje od čeličnih sajli jedne specijalne legure i one su interesantne iz tog razloga što od jednog ovakvog nosača do drugog na 2 do 4 km se mogu ispružiti. I one su stvarno jedno fantastično rješenje za situacije kakve imamo recimo u Abu Dhabiju i Dubaju. Kao što znate, znači, zgrade na veštačkim ustrvcima,
koje se sada uz pomoć ovakve infrastrukture mogu veoma lako i lepo povezati međusobno i sa naravno zgradama na kopno, tako da se ljudima koji žive i rade u takvim zgradama prevoz znači, može veoma pojednostaviti, dok je trenutno znači, to jedini način izvesti pomoću čamaca ili brodića koji sada postoje. Mi smo imali eto, priliku da u ekoparku, znači ovo vozilo, Univind, vozilo za dve osobe, vidimo kako se kreće, znači baš po jednoj ovakvoj tankoj pruzi i stvarno je izgledao veoma zanimljivo i veoma brzo se kretao po njoj. Prikaz jedne od budućih stanica, princip korišćenja je jednostavno kao što se sada ljudi ukrcavaju u metro, znači stepenicama, pokretnim stepenicama, liftovima, ljudi će dolaziti na jedan nivo, znači gde cirkuliše recimo Unispeed koji ide iz grada u grad, ili na drugom nivou gde imamo Unibike ili Unibus vozila ili Unicar, koja cirkulišu znači, unutar jednog grada. Tako da ljudi će se veoma lako i ukrcati i iskrcati iz ovih vozila i prevoziti veoma brzo i jednostavno i bezbedno. Kada smo krenuli da predstavljamo ovu tehnologiju ljudima, dobili smo različite komentare da je ovo jedan novi oblik žičara, gondola, da to malo lepše to izgleda, ali situacija je sasvim drugačija. Za mene ovaj sistem je mnogo, mnogo kompleksniji i bolji i jednostavno ne može se porediti sa nekom žičarom ili gondolom, jer bukvalno ovaj sistem je autonoman, jer iako kroz ceo sistem prolazi struja koja napaja ove elektromotore i točkove, u situacijama da nestane struje u celom sistemu, ova vozila mogu da nastave kretanje jer imaju akumulator unutar sebe i bez problema znači, mogu doći do narednih stanica. Sve je znači teledirigovan, sva vozila su teledirigovana iz kontrolnog tornja preko antene. Sva vozila imaju GPS sistem, tako da ljudi u kontrolnom tornju znaju poziciju svakog vozila u svakom trenutku. I ono što je stvarno jedan veoma poseban i jedinstven sistem koji stvarno podiže kompleksnost ovakvih vozila na jedan mnogo veći nivo, a to je jedan oblik veštačke inteligencije koji deluje po principu prepoznavanja objekata ispred sebe i na osnovu njih vozilo znači, usaglašava svoju brzinu i kretanje. To je veoma lepo predstavljeno u jednom videu gde je baš gospodin Junicki u saradnji sa ovakvim jednim Unibusom prikazuje kako ovaj sistem funkcioniše i ja naravno svaki put kogod još uvek nije pogledao taj video toplo preporučujem jer preko njega će najbolje ono shvatiti i razumeti ovaj sistem i jednostavno videti kako on deluje uživo. Tako da ova tehnologija je stvarno ono mnogo mnogo bolja, naprednija od bilo kakve znači nama poznate žičare ili gondole i zbog toga će ovakva tehnologija stvarno učiniti prevoz ljudi i robe mnogo boljim, mnogo bržim i naravno mnogo mnogo bezbednijim. Kada se tehnologija i automobilizam krenuo razvijati, tada se nije toliko razmišljalo o nekoj aerodinamici
jer tada su se vozila kretala nekih 60 km na čas i bilo je potrebno neki 30% snage da se utroši u savlađivanju otpora vazduha. Sada je situacija mnogo drugačija, sada vozila idu i preko 300 km na čas i potrebno je preko 90% snage, znači, da se utroši u savlađivanju otpora vazduha. Eto, veoma sam, znači, ono, radostan što postoje ljudi sa naših prostora koji razvijaju automobilsku industriju u stvarno jednom veoma dobrom i pravom smeru, tako da ono, i sa ove strane ne bi čestitao, znači, gospodinu Mati Rimcu koji je stvarno napravio jedan ogroman posao u automobilskoj industriji i u pravcu zaštite životne sredine po pitanju korišćenja električnih automobila i naravno razvoja samog automobilizma. Tako da, s obzirom da ja stvarno promovišem da jeste struja budućnost u narednim godinama i jedan ispravan put ka nama zdravijoj i zelenijoj životnoj sredini. Što se tiče naših vozila, ona su stvarno aerodinamički fantastično dizajnirana, testirana u vazdušnom tunelu i s obzirom da se nalaze i kreću na visini, iz tih svih razloga ova vozila postižu jako velike brzine uz mali utrošak energije. Jer koeficijent aerodinamičkog otpora naših vozila je svega 0,05. Ako sada to uporedimo sa najboljim vozilima današnjice, gde ne smemo izostaviti, znači, da se ova vozila kreću po zemlji, u najidealnijim uslovima koeficijent njihovog aerodinamičkog otpora se kreće od 0,2 do 0,35. Tako da se može videti koliko puta su naša vozila u mnogo boljoj poziciji. Ova tehnologija je primenljiva bukvalno na različitim terenima, znači, bez obzira da li su u pitanju neke vodene površine, reke, jezera, priobalja, znači, do 30 metara dubine se mogu postavljati ovi stubovi nosači. Isto tako, znači, do 30-35 metara visine ako su u pitanju neke zemljane površine. I to omogućuje da se ova tehnologija bukvalno implementira u različitim situacijama gde se to ne može izvesti na nama poznate i klasične načine, znači, po pitanju nekih puteva ili železnica. Tako da na ovaj način se daje mogućnost ljudima da iz veoma nepristupačnih predela se ljudi, znači, prevoze ili snabdevaju različitom robom. Gospodin Nicki je nekoliko puta izjavio u svojim intervjuima i različitim reportažama da mi kreiramo i pravimo, znači, transport i infrastrukturu koja neće biti direktan, znači, čiji cilj nije direktan u odnosu na klasične načine prevoza, znači avionski, železnički, automobilski, već da kažem, ova tehnologija ulazi na mala vrata u gradove države sa primarnim ciljem da reši ona tri velika problema. Da li će vremenom ljudi ovu tehnologiju prihvatiti u mnogo većoj meri, pokazat će vreme. Postoji ta mogućnost, ali, kao što se rekao, pokazat će vreme koliko će ova tehnologija biti prihvaćena. Tako da nadamo se svi da će se to desiti, jer ova tehnologija stvarno ima veliku svoju primjenu.
Ono što je jako bitno jeste da je izgradnja mnogo jednostavnija i da recimo u situacijama gde je negde saobraćaj već zagušen popravkom puteva ili instaliranjem različitih stvari se i ovako zagušen saobraćaj još više zagušuje. Na ovaj način, ovom tehnologijom se to neće dešavati jer postavljanje ovih stubova nosača je vrlo jednostavno i pruge se jednostavno nakon toga samo nadovezuju. Energija potrebna za napajanje vozila i za ceo sistem se dobija iz obnovljivih izvora energije, a to su solarni paneli i vetroelektrane. Ono što je jako interesantno, od 100% proizvedene struje, nekih 40-45% je potrebno za napajanje sistema, a ostatak je, da kažem, neki višak koji se može iskoristiti na različite druge načine. Takođe, u zavisnosti od tipa projekta, u gradovima se, znači, može koristiti i već postojeća električna mreža, ali, znači, postoji i opcija da se dodaju ovakvi, znači, obnovljivi izvori energije koji će ono dopremiti, znači, mnogo jeftiniju struju koja će se koristiti u sistemu. Ova tehnologija je meni veoma zanimljiva što može da se implementira u različitim situacijama vezanih za industriju. Tako da, recimo, ovdje imamo slučaj da su ovi transportni moduli implementirani u jedan magacin. Viljuškar ubacuje ove europalete i one veoma brzo i bezbedno se dopremaju na željenu destinaciju. Takođe, uz pomoć ovih Unitrack vozila se različiti materijali, znači šljunkoviti, tečni, mogu veoma brzo prenositi, znači, na različite destinacije. Takođe i ovde imamo, znači, da su vozila teledirigovana preko antene i imaju mogućnost, znači, u toku kretanja da iskipuju svoj materijal. Takođe, isto veoma bitno jeste da se ovakva tehnologija, kada se implementira u neku industriju, na ovaj način potrebne sirovine toj industriji se mnogo brže mogu dopremati, a takođe možda još bitnija stvar, štetni proizvodi takvih industrija, znači da li su to različiti toksični ili radioaktivni otpadi, se mogu veoma bezbedno otpremati od industrije do mesta gde se takve materije uništavaju, što je veoma bitno za životnu sredinu i život ljudi koji su blizu ovakvih industrijskih objekata. Što se tiče vozila, kako spolja, tako iznutra, ona izgledaju izuzetno lepo. Ovde imamo, znači, izgled jednog unibasa unutra, znači postoje mesta za stojanje, mesta za sedenje. Ono što je veoma interesantno jeste da je Skyway dobio i tu jednu laskavu titulu ili priznanje, da tako kažem, jer koristi biorazgradive materijale u pravljenju svojih vozila. Takođe, kada smo prvi put predstavljali ova vozila, dobili smo isto zanimljive komentare po pitanju izgleda ovih vozila i mogu se složiti time da izgledaju stvarno veoma zanimljivo i futuristički, ali naravno sve je to u cilju, znači, postizanje te idealne aerodinamike. Postoje različiti tipovi osnovnih vozila. Ovde imamo, znači, unibike vozilo, kada smo prvi put bili na Ecofestu u Ecoparku, tada smo sedeli u ovom jednom sportskom unibike-u,
znači koji pruža dva načina prevoza, a to je znači da se može koristiti električna energija, odnosno sam sistem, ili jednostavno da se pokreće sopstvenom aktivnošću, odnosno kao jedan bicikl da ga vozite, i na taj način on može postići čak 60 km na čas. Ako uzmemo da Skyway vozila poredimo sa nama poznatim načinima prevoza, kao što je avionski, kamionski, železnički ili brodski, možemo ga svrstati najbliže avionskom prevozu, po pitanju naravno brzine i dostave, ali naravno mnogo jeftinije od njega. Ako se pogledaju drugi aspekti, kao što je koštanje izgradnje, održavanja, zagađivanja životne sredine, mogućnost saobraćajnih nesreća i potrošnje energije, takođe u odnosu na modernu magnetno levitirajuću železnicu, metro, klasičnu železnicu ili kamionski prevoz, vidi se da po ovim opcijama Skyway vozila zauzimaju najniži nivo, dok recimo u situaciji kapaciteta ljudi koji se može prevesti za određeno vreme na određenoj distanci u poređenju sa metrom ili klasičnom železnicom, Skyway vozila pružaju daleko veći učinak. Naravno, financijska strana je tu isto jako bitna i koštanje po kilometru u slučaju Skywaya se kreće od 3 do 8 miliona dolara po kilometru u zavisnosti znači, od terena i projekta, dok recimo izgradnja metroa košta od 30 do 80 miliona dolara po kilometru, magnetna levitirajuća moderna železnica od 100 do 120 miliona dolara po kilometru. Skyway projekat ne obuhvata samo vozila za gradski i međugradski prevoz, već on pruža i rešenje još jednog velikog problema, a to je zadržavanje velikih transportnih brodova u velikim lukama. To veoma nepovoljno utiče na cenu i vrednost robe koju ovakvi brodovi prenose. Tako da je Junicki došao do još jedne interesantne ideje i rešenja kako se to vreme zadržavanja može smanjiti na najmanju moguću meru, i ona sada se kreće od 18 do 20 časova za utovar ili istovar ovakvog jednog broda. Uz pomoć ovog sistema, znači Juni kont vozila koja prevoze velike brodske kontejnere. Krenula su znači i testiranje ovih vozila u ekotehnoparku, i to je veoma bitno jer prvi planirani projekti od strane naše kompanije će biti baš za prevoz ovakvih brodskih kontejnera. I imamo dva interesantna projekta koja se planiraju. Jedan je u dužini od 130 km i povezivaće luku Korpakan sa inovacijskim centrom i aerodrom u Šarži. A drugi projekat je takođe povezivanje luke Džebel Ali sa Al Maktoum internacionalnim aerodromom. Ovde imamo znači, u dužini od 18,5 km i vreme za koje će proteći znači, u prevozu ovih brodskih kontejnera će biti neki 15 minuta pri brzini od 70 km na čas. Tako da ovo su veoma dva značajna transportna projekta koja će naše kompanije doneti dobru osnovu za dalji razvoj. Kao što sam spomenuo,
one tanke fleksibilne pruge su idealno rešenje za povezivanje ovih zgrada na veštačkim ostrvcima i da kažem to je neka preliminarna faza u daljem razvoju koja vodi do izgradnje velikih linearnih gradova, znači gde će se primenjivati ovakav način prevoza i to je put ka vraćanju ljudi i da kažem velikih gradova nekoj zelenijoj sredini. Imamo veoma značajan projekat takvog tipa koji se planira od strane Saudijske Arabije, jer ona planira da napravi jedan megapolis neom koji će iznositi preko 500 milijardi dolara i delegacija Saudijske Arabije zajedno sa ministrima Emirata i predstavnicima naše kompanije u inovacijskom centru u Šarži su posjetili naš građevinski prostor i dobili veoma dobre informacije po pitanju ove tehnologije i kako se ona može dobro iskoristiti i implementirati u jedan ovakav megapolis. Što se tiče naše kompanije, ona se prvi put predstavila svetu na čuvenom Inotrans sajmu železnice. To je jedan veliki svetski sajam gde ne može bilo kakva kompanija da dobije prisustvo. Tako da eto, mi smo imali tu priliku da 2016. prvi put prisustvujemo ovakvom jednom značajnom sajmu i tada se kompanija predstavila sa dva vozila, Unibike-om i Unibus-om, i to je stvarno omogućilo da bukvalno jako veliki broj ljudi poseti naš štand. I naravno to je uticalo da već na narednom Inotrans sajmu, koji se održava, znači, svake naredne godine, tako da 2018. je Skyway dobio poziv da obavezno prisustvuje, naravno to Skyway nije propustio, i opet se predstavio sa dva vozila na sajmu. Jedno vozilo je bilo Unicar, koje je bilo izloženo na polju, tako da ljudi koji pre toga nisu bili na Ecofestu u Ekotehnoparku, imali su sada prilike, znači, da ovo vozilo vide bukvalno iz svih uglova. Ali nama, naravno, mnogo interesantnije je bilo vozilo izloženo unutra, i to je naravno Unibus za velike brzine. Stvarno jedno izuzetno vozilo, kako vizuelno s polja, tako i s druge strane i funkcionalno. Unutra imate osjećaj kao da ste u jednom malom luksuznom avionu. Vozilo je, znači, za 6 osoba, po 2 u 3 reda, sa prednje i zadnje strane, sa obe strane, znači, postoje mesta za prtljag. I ovo je, znači, vozilo koje se planira za međugradski prevoz do brzina od 500 km na čas. Sada se, znači, grade pruge u inovacijskom centru u Šarži kako bi se ovo vozilo standardizovalo i uključilo u već, znači, standardizovana vozila koja se mogu već implementirati u projekte. Skyway se predstavio na gomilu različitih velikih sajmova, ali nama, naravno, najbitniji je bio sajam, Dubai sajam budućih gradova. Zašto? Zato što se tada Skyway predstavio, da kažem, Emiratima, i bukvalno samo jedno vozilo je bilo dovoljno da se veoma veliki investitori i sama država zainteresuju za ovu tehnologiju i da shvate njen potencijal, što je dovelo, znači, da se Skyway bukvalno
TAS razvoja ovog projekta prebaci u Emirate i od tog momenta smo krenuli znači, da gradimo inovacijski centar u Šarđi. On stvarno jako dobro napreduje, bez obzira na situaciju koja je trenutno u svetu i na naravno najteže uslove gradnje koja postoji u Emiratima. S druge strane je to jako dobro jer na taj način će se pokazati svetu da ako ova tehnologija se može graditi i može funkcionirati u tako teškim uslovima, onda se može implementirati na bilo kojoj tački naše planete. Ono što je veoma interesantno jeste da je eko kuća koja već postoji u ekotehnoparku Marina Gorka napravljena i u Šarži, iako je prema zakonima ove države zabranjena gradnja bilo kakvih drvenih objekata. Skyway je dobio dozvolu da to može da uradi i ova eko kuća je, da kažem, ono, završena, sada se oprema iznutra i ona će se kao i u Belorusiji znači, koristiti za različite delegacije koje će posjetiti ovaj inovacijski centar i gdje će biti informisani o ovoj tehnologiji. Ono što je nama isto jako bitno jeste da sam vladar Šarže, dr. Sheikh Sultan bin Muhammed Al-Kashimi, je posjedio ovaj gradilišni prostor iz prve ruke od gospodina Venickog, je dobio sve potrebne informacije, čak je uživao zajedno sa njim u jednom od naših vozila. I to je dovelo znači, da se planira i projekat koji će se koristiti u komercijalne svrhe i bukvalno prolaziti pored njegove palate. Svi mi jedva čekamo znači, da sve ove slike, kao što recimo ova slika eko kuće, postala realna, tako da i ove ostale slike postanu realnost i to će se sigurno dogoditi veoma brzo. Oni sada veoma naporno i vredno rade kako bi se što bolje pripremili za prezentaciju na budućem velikom sajmu u Dubaju, Expo 2020, koji je bio planiran da se održi prošle godine, ali zbog ove situacije je pomeren za oktobar ove godine. Ogroman broj ljudi će posjetiti ovaj sajam i to je velika prilika znači, da Skyway znači, predstavi svoju tehnologiju velikom broju ljudi iz različitih delova sveta. Nakon toga se planiraju i dalji znači, radovi po pitanju ciljanih projekata. Što se tiče samog razvoja ovog projekta, od njegovog početka do sada je veoma bio zanimljiv i ne tako jednostavan. Gospodin Nicki je pokušao da dobije početni kapital od velikih investitora i banaka, ali naravno oni su za kompenzaciju za svoj novac tražili da se uvere u funkcionalnost ove tehnologije. Naravno to u početku nije moguće jer jednostavno potrebno je da se ovakve stvari izgrade. I onda je srećom gospodin Nicki pribegao jednom modernom načinu prikupljanja početnog kapitala, znači kako za razvoj nekog jedinstvenog projekta ili ideje ili jednostavno mlade kompanije kakva je naša. A to je sistem crowdfundinga ili crowdinvestinga. Znači gdje mali i veliki investitori potpomažu razvoj nekog projekta ili kompanije, a za uzvrat budu nagrađeni
za tu njihovu saradnju. U našem slučaju investitori imaju znači, mogućnost da po jako dobrom diskontu dobiju udjele u našoj kompaniji i kada kompanija bude krenula da isplaćuje dividende ili bude izašla na berzu, ostvarit će mnogo značajniji profit nego da su te akcije kupili po ceni od jednog dolara sa kojim u našem slučaju naša kompanija startuje prvog dana izlaska na berzu. To može bolje da se vidi na ovom slajdu i da se razume. Tako da recimo ljudi koji su krenuli u petoj fazi, ceo naš projekat je inače podijeljen na 15 faza, mi smo sada u 14.2 podfazi, veoma brzo bi trebali ući u 14.3 i nakon toga preostaje još jedna posljednja faza, a to je 15. Znači ljudi koji su krenuli u petoj fazi, oni su krenuli sa diskontom 1:600, što znači da su za količinu od 1.200.000 akcija bili potrebni da odvoje oko 2.000 dolara. Ljudi koji su recimo krenuli u 10. fazi su krenuli sa diskontom 1:135 i za istu količinu akcija morali su da izdvoje blizu 9.000 dolara. Što znači da, i kao što se može vidjeti, znači diskont se smanjio, znači količina akcija ostaje ista, ali njihova vrednost se povećava. Što znači da prilikom svake promjene faze diskont se smanjuje, cena paketa koji sačinjavaju ovi udjeli postaje veća. I vrednost naših akcija samim tim raste do konačne kapitalizacije od jednog dolara. Tako da veoma je znači, dobro ući što je moguće ranije kako bi se započeo paket po što povoljnijem i boljem diskontu. Kako neka osoba može postati deo ovog jedinstvenog projekta? Veoma jednostavno. Znači kada se registruje preko linka svog sponzora, dobija svoju kancelariju, odnosno back office. Kada uradi potrebne verifikacije naloga ličnim dokumentima, support kompanije ta dokumenta proverava i nakon toga nalog verifikuju i tada osoba znači, može ako želi investirati i uzeti neki od ponuđenih paketa udjela ili može znači, krenuti sa preporukom ove mogućnosti drugim ljudima i na taj način ostvarivati određene provizije prema marketing planu i taj novac reinvestirati ili potrošiti na bilo koje sopstvene potrebe. Kada neka osoba završi sa otplatom svojih paketa, ono što mi prvo preporučujemo jeste da u delu moji sertifikati, u delu mogu da zatraže izveštaj izvod iz registra holdinga, znači gdje je taj dokument dolazi znači, na mail sa kojim se osoba registrovala i to je punopravan dokument o vlasništvu akcija sa znači, SVC brojem i potpisom Junickog. A isto tako, znači, kada se akcije prebace u holding, ako neka osoba želi, znači može naručiti ovakav jedan sertifikat u fizičkoj formi koji kompanija izrađuje i dostavlja na kućnu adresu. Izlazi se znači, na londonsku i tokijsku berzu. Što se tiče pravnog dijela, kompanija je odradila što je potrebno, ali znači, potrebno je da se ispune i uslovi, a to su znači, da se završi svih 15 faza finansiranja ovog projekta i naravno znači, potrebno je nekoliko projekata u izgradnji kako bi se znači, ostvarila ta kapitalizacija od jednog dolara i da naravno kompanija potpuno bezbedno izađe na
berzu sa tom vrednošću i naravno da vrednost naših akcija nastavi da raste, jer to je svakako kako u interesu nas investitora koji smo uzeli ove udele koje će postati akcije, isto tako i same kompanije. Svima su poznati ovi brendovi Apple, Google, Alibaba, Microsoft, Amazon, kompanije koje su isto imale neki svoj početak, svoje prve korake, sada su to veoma poznati brendovi koji, čije akcije sada jako puno vrede. Da li bi voljeli da imamo akcije ovakve kompanije? Naravno da bi voljeli. Da li smo imali prilike? Jako mali broj ljudi je imao priliku, ali daleko veći nije imao priliku da dođe do njih. Skyway je omogućio bukvalno svakoj osobi na planeti da učestvuje u deobi svojih akcija. I za mene koji smatram da Skyway će biti, ako ne jedno od najvećih, sigurno u nekoliko najvećih građevinsko-transportnih kompanija sveta. I imati priliku i učestvovati u deobi akcija ovako jedne buduće velike kompanije je stvarno jedna jedinstvena prilika koja ljudima može promeniti život. Kao što sam rekao, znači, ušli smo u 14.2 pod fazu, veoma brzo će nastupiti i 14.3 faza, tako da sve manje mogućnosti na raspolaganju ljudima da uzmu udele ove kompanije za sebe, tako da pozvao bih i dalje ljude, znači, da iskoriste tu mogućnost, da informišu ljude koji još uvek možda nisu čuli o ovom projektu i pruže priliku, znači, da učestvuju u deobi akcije ovakve jedne stvarno izuzetne kompanije koja pretendira da bude jedna od najboljih. Eto, toliko od mene za večeras. Poželeo bih svima prijatan odmor tokom ovog leta. Ono što je meni veoma bitno, čuvajte se i dalje što se tiče ove situacije i uskoro se ponovo čujemo u novim webinarima i prezentacijama. Još jednom svima prijatno veče i veliki pozdrav do narednog slušanja.